U Belu kuću stiglo je pismo velikog šefa. Đole Kralj, ovo nedeljni vođa, okupio je zadrugare oko crnog stola i krenuo da čita pismo. Dragi zadrugari, kada ste se uselili u zadrugu, neki od vas su poznavali druge zadrugare, dok je bilo i onih koji nisu znali nikoga. U svakom slučaju, neki su prvo mišljenje o drugima stekli iz spoljašnjeg sveta, neki iz prepričavanja svoje okoline, neki nakon prvog susreta u zadruzi, neki tek nakon provedenih par dana u vašem gradu. Danas želimo da čujemo ko vas je najviše razočarao i sa druge strane ko vas je pozitivno iznenadio. Dakle, u odnosu na neko prvo mišljenje, možda čak i na predrasude, u odnosu na vreme provedeno u zadruzi, koje je sada vaše najveće razočarenje, a o kome niste imali baš lepo mišljenje, ali vas je taj neko nakon ovog vremena pozitivno iznenadio svojim ponašanjem. Glasat ćete za zadrugara koji je najveće razočaranje, zatim za zadrugara koji je pozitivno iznenađenje. Obrazložit ćete svoje mišljenje i, kao i uvek, ne možete glasati za sebe. Pozdrav, veliki šef. Pročitao je Kralj pismo velikog šefa.